sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Direktorka službenog glasnika Jelena Trivan zaražena je novim virusom i smeštena je u bolnicu Dragiša Mišović u Beogradu. Imam lakše simptome, od svega mi najteže pada odvojenost od deteta. Poštovala sam sve mere, ali službeni glasnik je radio sve vreme. Imala sam zaštitu koja nije medicinska i dogodilo se. Zato molim sve koji ne moraju nikuda da ostanu kod kuće sa svojim porodicama, rekla je Trivan iz bolnice.